Игра на Бравл Старс с Дэвид Геймингом. Чао. Субуйте га на YouTube. И нега. Лайк. Стигу и новый апдейт у Бравл Старс с овим мистер Пингвином. С Би и с Максом. Макса сам добил. Юче. Играть ćemo Haste. Узми некој мало. Ајде. Ajde. Pošto smo u školi, malo se čuje, buka je danas. A dobro, puno. Sad ćemo mi ovog Barlija da ubijemo. Jo, koliko da sam gubio. Grešim. Ajmo, Speedy. Sad ću ja ubiti. Ajde, imamo veliku prednost da ih rešimo. Pazi gore, pazi. Ajde, dobro, evo ba, ovaj naš. Mislio, jeste skoro, evo sad ću ja to da rešim, jeste. Ok, ljudi, znači prvi vid. Dobili smo star token i sad ćemo da otvaramo boksu. Nadimo se noći. Sada ima 194 A brate, skupljamo. Ne, to je, imao sam 150 dok nisam izbrisao znači, igricu. Ljudi, čim izađe Rambo Rumble, sali ja Maksa ćemo sad upgradeamo. Znači, pogledajte malo mi stiketa koliko ima. Sto je nešto. Pa znači, ne da ok, novi pravi. Over 3, a? Sad ćemo, ajmo. Ajmo sada da raspalimo jedan duo. Ljudi, okay, znači juče i sad i ja smo sepali nenormalno. Inače, danas ćete izgledati novi video na mom kanalu. Obavezno se subujte na Davidov kanal. Neću. Sad će on da baci ultu, a mi ćemo njih da sredimo. Evo, sad si ti se došao. Pa, otprilike tako nešto.
Nije veze. Snimat ćemo još mnogo videa ako budemo napredovali i igrat ćemo još malo i pa da završamo. Ako želite da sad nastavimo, obavezno bacite like. Evo čekam, daj, teo sam tebi da s tim jedan. Sad ćemo još nekog da ubijemo. Ovaj novi Max je baš super, super mu je power. Bude brz, sad ćemo ovu Beu. Evo, ubili su mene. Čekaj, sad ćemo opet pa ćemo da pobedimo. Makar da budemo drugi. E, sad čekaj mene tu. Čekaj, čekaj vas tu da još malo. Sad ću ja to dok budem u ovom štitu na brzaka. Ajmo. Ja ću ovdje ti idi u napad, sad ću ja da dođem s ultom. E, bi, ju. Drugi smo, dobro je, dobro je. Dobro je, sjajno. Plus 7 trofeja. Sad ćeš malo na rank 15. Ajde, skupimo za još jedan boksić. Samo vidimo u šopu šta ima. Ima dobro skinova. Da kupim ovaj skin za Piper. Da glupo je što sad nema ono Big Box za 500. Vidimo kolike su nam šanse, dobijemo. Dobijemo iz... Nešto između. Sad ću ovdje za 500-600 trofeja će i ovdje nešto. Ajmo mi sa Rikošetom da odigramo. Ajmo. Snimat ćemo ostale videe, uglavnom Zobu, FC i tako. Ali Bravo Star ćemo igrati još. Još malo pa će premijera, za koji video će biti premijera u FC. Dobro je. Sad ćemo mi da dokačimo ove rikošeta i ove. Ubio sam rikošeta, ali je pokupio ovaj Mortis. Sad će mene da ubije, evo, mene je ubio rikošet. A ovaj Mortis je baš zajeban. Daj meni ovo.
Evo, sad ja dolazim. Ubio me. Sad skači tamo, sad skači kad oni dođu. Pokupi to. Sad idi tamo do Shelly, kad ona iskoristi ultu samo brzo. To. Sad čekaj mene, evo mene, evo mene. Evo mene. Ajde, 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 ako smiješ, ajde. Evo, ubili smo ga. Oj, oj, Shelly ima 15 energije. Nema šanse, opet će on biti drugi, nema veze. Vreme. E, to bi bilo to. Skupljat ćemo još boksova i ajde ljudi, vidimo se. Hvala što ste gledali.